Slobodno šuškajte po fasciklama i izvucite ove slatke jednoroge. Oni su nama danas zaštitni znak na Međunarodni dan praktikanata. Pričamo o praksama, pričamo o kvalitetnim praksama. Da li su one mitsko biće kao ovaj jednorog na mom reveru ili zaista postoje? Ono što je meni čast jeste da smo se nekako okupili na dan praktikanata i ideja je bila da ponovo nekako podgrejemo malo diskusiju i debatu u kom pravcu idemo kada je reč naravno o povećanju zapošljavanja i zapošljivosti mladih i konkretno tema koju smo sa Beogradskom otvorenom školom zadnjih par godina nekako obrađivali, a to je tema radnih praksi, da jedan od možda prepreka ili načina da se povećaju zapravo zapošljavanje mladih i da im se omogući da lakše steknu svoje prvo radno iskustvo, jeste da se unapredi kvalitet, okvir kvaliteta i samim tim došli smo nekako i do pravnog okvira. Na što mislimo kad kažemo radne prakse? Pa pre svega mislimo na one programe sticanja radnog iskustva koji uključuju učenje i obuku, a koji se sprovode isključivo u cilju unapređenja zapošljivosti mladih. Dakle, nisu nužni, kratkoročne su, vremenski su ograničene i organizuju se samo inicijativno. Dakle, mladi ili ne tako mladi, pošto pričamo o celoživotnom učenju, celoživotnom razvoju karijere i svi imamo prava i da menjamo profesije, da se predomišljamo i da napredujemo. Dakle, pričamo o onim praksama koje se organizuju ili na inicijativu praktikanata ili na inicijativu praksodavaca, poslodavaca, i koje nisu propisane zakonom ili pravilnikom kao uslov za bavljanje određenim zanimanjima. Ono što je cilj praksi u bilo kom obliku jeste unapređivanje zapošljivosti mladih kroz sticanje radnih iskustava i veština koje su negde tražene na tržištu rada i nama je samo važno da istaknemo da ono čemu govorimo nije volontiranje u smislu unapređenja neke opšte dobrobiti, ostvarenja neke koristi za zajednicu, kao što su neke situacije ili pomoć ugroženim grupama. Mi govorimo o praksama koje su prilično sebično orijentisane. Ja želim da tokom prakse razvijem svoja znanja i veštine. Prakse mogu biti volonterske u smislu neplaćene, ali mogu biti i mi se nadamo da će ih sve više biti onih koje su plaćene. I ja sam imala priliku da prođem praksu na Institutu za molekularnu genetiku, gde sam tu sam radila više od godinu dana i shvatila da na neki način se ne osjećam tu kao da je to mesto na kome ću ja dalje da razvijem svoju karijeru. I onda dalje sticajem okolnosti, meni je Beogradska otvorena škola pružila priliku da pohađam praksu upravo kod njih iz oblasti komunikacija, gde sam ja nakon toga uspela i da dođem i da krenem i da se zaposlim i da sad radim kao asistent za komunikacije. Dopada mi se što radimo na projektu izgradnje novog drona, što je u mojoj struci, tako da tu stičem nove iskustva i svakog dana radim nešto novo. Na početku kada sam došla radili smo neka testiranja i dopada mi se što dobijem zadatke u skladu sa rezultatima tog testa ličnosti. Naprimjer, u toj kompaniji u kojoj sam skoro su neki odustali, neki praktikanti, jer nije bilo ugovora. Oni su htjeli da imaju zvaničan ugovor, da su tu na praksi, kompanija se raspitivala, nisu našli odgovarajući, tako da neki su već napustili iz tog razloga. Ja sam naravno ostala jer meni znači to iskustvo koje je tu. Mi smo krenuli u tom istraživanju od nekog uporedno pravnog pogleda. U tom smislu jedan izveštaj, jedna analiza Evropske komisije je dosta pomogla. Imate tačno navedeno kako se zove taj radni dokument Evropske komisije u ovim materijalima i on je pokazao da radne prakse nisu previše česte, ali da su na jedan ili drugi način normirane u velikoj većini zemalja članica Evropske unije. Kada je reč o onome što smo mi predložili u ovom materijalu koji je pred vama, ja bih kratko prošao samo kroz taj tekst, ali pre toga jedna relativno važna napomena. Dakle, imate dve varijante.
varijantu van radnog odnosa i varijantu u radnom odnosu. One su rađene na osnovu trenutno važećeg zakonodavstva, odnosno Zakona o radu, gde bi varijanta u radnom odnosu bila praktično jedan oblik podvrsta pripravništva, a varijanta van radnog odnosa bi ušla u postojeće poglavlje rada van radnog odnosa, odnosno rada bez zasnivanja radnog odnosa. Suština je da postoji pravna sigurnost. Postoji određena vrsta ugovora koja se zaključuje, zakonom je uređena njena sadržina, obaveze praktikanata, obaveze poslodavaca. Suština sadržine prakse je u tome da imate mentora, da prolazite prema određenom programu, ovde se pominje program koji poslodavac mora da donese i na kraju dobijate potvrdu. Ta potvrda nije vezana za formalno obrazovanje, ne stičete time neki viši stepen specijalizacije ili obrazovanja, ali je vezana za tu faktičku težinu koju nosi, jer ako ste obavili kod neke prestižne velike firme ili ste jednostavno obavili praksu na nekim zanimanjima, naročito na onim koje su deficitarna, to će svakako imati... Naše ministarstvo je ovo izuzetno strateški važna tema i mi o njoj pričamo u partnerstvu sa Bošom i u partnerstvu u stvari sa ostalim partnerima već dugi niz godina i zagovaramo i zaista je ovo negde, nadam se ja i lično i profesionalno i ceo tim da ćemo imati u nekom narednom periodu jedan model koji će zapravo pružiti mladima mogućnost da na jedan adekvatan način steknu nova znanja i veštine, a poslodavcima faktički dati jedan okvir unutar kog će moći, zahvaljujući tim mladim ljudima, da oplemene i svoje radno okruženje i da oni sami ubiraju neke inovativna rešenja ili neka inovativna znanja, prakse i tako dalje. Samo bih bacio svetlo na jednu drugu stranu priče, a to je da ako zamislimo položaj osobe koja ide na praksu i njenu promenu statusa u trenutku kada odlazi na praksu, niz stvari u našem sistemu je još uvek da je, na primjer, za master studije na državnom univerzitetu potrebna je potvrda o tome da student nije zaposlen. Ne na svim fakultetima, na nekima eksplicitno, na nekima je to prećutno i tako dalje. Evo ja bih postavila jedno pitanje. Govorili smo o zbog čega su mladi se uključili u ove prakse. Mene interesuje poslodavačka strana i da ste radili i obrađivali poslodavačku stranu, imajući u vidu da poslodavac ima i tekakve obaveze, mora da ima mentora, mora da ima program. Znači, lice koje je u radnom odnosu kod njega sa 5 godina radnog iskustva mora da odvoji svoje radno vreme da bi se posvetio tom mladom praktikantu i kako poslodavci gledaju na to. Jasno je da im je motiv da privuku mlade radne snage, manje plaćene u prvom momentu jer nemaju iskustvo potrebno i da kroz taj neki rad od 6 meseci ili već koliko je da vide da li se uklapa u njihov sistem rada, to mi je jasno. Ali ova druga strana, da li ste radili malo sa poslodavcima i analizirali, to me interesuje. Radi se o ljudima koji nemaju praktična znanja. Znači da izuzmemo celu ovu situaciju gde veliki privrednici pokušavaju na svaki mogući način da dođu do talenata. Znate, nisu svi talenti, niti su sva zanimanja atraktivna privrednicima, a želja nam je da sve mlade sa bilo kojom strukom uključimo, jel tako, u neku vrstu radnog odnosa. U tom smislu zaista treba biti i voditi računa o tome da postoje određene kategorije poslodavaca koji i očekuju da imaju nekakve stimulanse u vidu tih nekih poreskih olakšica. Ja pozdravljam što konačno pričamo o tome da nešto što do sada uopšte nije bilo uređeno, da se radi na tome i da imamo jako dobre i konstruktivne predloge, jer do sada, kao što svi znamo, nismo imali ništa. Hvala. Mislim da ono što ste predvideli samim elementima kvaliteta, da su svi zaista pobrojani i mogu da osiguraju kvalitet, ali možda bih dala
komentare da se oni možda malo šire postave, imajući u vidu da su radne prakse u različitim sektorima i područjima rada. Takođe smatram da ovo treba da se uredi i pitanje je šta je krajnji cilj. Znači, mi ovde imamo mlade ljude kojima je cilj da steknu znanje i veštine, da se unapredi njihova zapošljivost. Samim tim što oni ulaze u ove odnose bez ikakvog praktičnog znanja i iskustva, ne smatram stvaranjem ili kreiranjem jeftine radne snage, nego smatram nekim dodatnom vrednošću koju ti mladi ljudi mogu da ostvare na tržištu, jer znamo i danas koliko je jako teško u toj nekoj tržišnoj utakmici napraviti sebe konkurentnijim u odnosu na sve druge, ali takođe smatram da kada se uopšte kreiraju aranžmani sa poslodavcem, treba imati u vidu njihove potrebe. Pa mi smo tačno sa vama imali diskusije i razgovarali smo o tekstu, bili ste kod nas, međutim meni se i dalje postavlja jedno osnovno pitanje od kojih meni sve polazi, to je definicija radne prakse. Ne definicija ugovora o obavljanju radne prakse, nego šta je to radna praksa. Jer mi kad pogledamo, nažalost, došli smo sad u situaciju da imamo volontiranje, probni rad, stručnu praksu, imamo razne oblike tog prakse pod navodnim znacima i tu treba napraviti dobru razliku između toga. Mi u drugim područjima, dakle u segmentu obrazovanja imamo dosta toga regulisanog u smislu otvorenih puteva za priznavanje svih ovih oblika učenja i obrazovanja. I znate da pre 5 ili 10 godina nismo mogli da apsolutno pričamo o neformalnom obrazovanju, o iskustvenom učenju, o priznavanju, validaciji i tako dalje. Mi smo sada u situaciji da obrazovni sistem posmatramo neformalno, informalno obrazovanje kao delove jedinstvenog sistema, da smo doneli nacionalni okvir kvalifikacija, da imamo mehanizme i alate priznavanja iskustvenog učenja, organizovanog, neorganizovanog, neformalnog obrazovanja. Dakle, negde imamo podlogu za ovakav jedan sveobuhvatniji sistem regulisanja ovog terena. Mi imamo značajan broj lica na evidenciji koja su niskih kvalifikacija ili bez kvalifikacija ili značajan broj lica koja su, na primjer, maturanti gimnazije kojima su neophodne neke dodatne obuke kako bi stekli znanje i veštine i lakše se zaposlili. Iz tog razloga svake godine se organizuju obuke, mi ih zovemo obuke za potrebe tržišta rada, sprovodi se tender i biraju se izvođači obuka. Međutim, da bismo unapredili čitav taj proces sticanja dodatnih znanja i veština i tog nekog praktičnog dela, naša ideja bila da izvođač obuke koji završi, znači koji sprovodi program obuke za ta lica, bude u obavezi da pronađe poslodavca iz iste, da tako kažem, delatnosti i da to lice koje je bilo kod izvođača obuke i uspešno završilo obuku, kasnije ima mogućnost da u trajanju od mesec, 2, 3 dana bude na praksi kod poslodavca. Dakle, mi nismo mogli da pronađemo tu normu, odnosno taj oblik angažovanja ili ugovora između tog lica i poslodavca za vreme trajanja od mesec, 2, 3. U tom periodu to lice je trebalo da provede taj, da tako kažem, praktični deo obuke koju je prethodno sproveo kod izvođača. Tako da je to jedno od pitanja koje se nama nametnulo za rešavanje u nekom narednom periodu, jer zaista smo hteli da unapredimo obuke za tržište rada i da sem tog teorijskog dela kod izvođača obuke lice može kroz radnu praksu kod poslodavca da prosto zaokruži taj proces učenja i da bude, prosto da poveća svoje mogućnosti za zapošljavanje na otvorenom tržištu rada. Hvala vam na strpljenju, na korisnim predlozima, na kritikama, sugestijama. Sve je to ušlo u naš zapisnik i snimljeno je i svakako ćemo razmišljati o tome i nadamo se vašoj podršci u narednom toku procesa. Hvala vam još jednom.